Ako volite kokos i miris vanile, ovi keksići će vam se dopasti, a pripremaju se za manje od pola sata. Krećemo sa suvim sastojcima, po jednu činiju sipamo 240 g brašna. Nakon toga dodajemo jednu punu supinu kašiku kukuruznog skroba. Kukuruzni skrob je dobar jer drži testo kompaktnim. Dodajemo kesicu praška za pecivo i pola kašičice soli. Promešajte ove suve sastojke i stavite ih sa strane da čekaju svoj red. Sada ćemo u posudi u kojoj ćemo sve smiksati, izmešati vlažne sastojke i krećemo sa šećerom. Sipamo 150 g šećera pa dodajemo kašičicu vanila ekstrakta. Prelepi miris vanile. Dodajemo jedno jaje i na kraju sipamo 170 g rastopljenog maslaca. Sastojci su spremni za miksanje. Zamolit ću vas da zapratite kanal i da receptu date jedan like, a ako biste podelili recept sa prijateljima na društvenim mrežama, to bi bilo neprocenjivo. Kada smo vlažne sastojke izmiksali, dodajemo suve sastojke i također miksamo sve zajedno. Na kraju dodajemo 150 g kokosovog brašna i miksamo sve zajedno. Smesa će biti pomalo rastresita, ali to nije problem. Rernu zagrejte na 180 stepeni, taman da se zagreje dok pripremimo keksiće. Na jedan pleh stavite papir za pečenje i pravite kuglice od ove smese i ređite ih na pleh. Ja sam od ove količine dobio nekih 20 komada, koji su naravno nestali u vidu magle za čas posla. Keksiće pecite nekih 10 do 15 minuta najviše. Pokušajte da ih ne potrošite do narednog dana. Čini mi se da su još lepši kada malo odstoje. Nadam se da će vam se dopasti, a vi pišite u komentarima ispod da li ste ih probali, da li su dobre ili ne. Možete od gore preliti malo rastopljene čokolade ili možete u sredinu svakog keksića staviti jedan lešnik ili badem. Ideja ima koliko hoćete. Hvala vam i pozdrav do narednog recepta, a vi pogledajte još neki od recepata na kanalu.